i plačem, mišo moj, plačem pred strancima, i oči će mi biti od plača crvene. O, zdravo, mišo Vaciću, ljubite tvoja Jenny Pinter. Dugo sam razmišljala kako da počnem ovo obraćanje tebi lično, pošto jako dosledno izbjegavaš direktan TV ili radio duel sa mnom već 2 godine. I onda sam se setila da bih ovo moje obraćanje tebi mogla da započnem jednim pitanjem. Kako te bre, Mišo Vaciću, nije sramota? Zašto? Znaš ti zašto. Prvo, hteo si da šalješ srpsku decu nejač u rat. Drugo, pretio si Marinki Tepić. Pretio si meni. Pretio si mome suprugu Nenadu Beliću. Kome sve nisi pretio, crni Mišo Vaciću? No da pređemo preko toga i da se vratimo na doček 2018. godine, kada smo se ti i ja upoznali na jednoj žurci u Beogradu. Ta žurka je bila divna, bilo je mnogo ljudi. Bio si na toj žurci ti, Mišo Vaciću, bio je tvoj drugar Aleksandar Zdravković, bili su i Nikola Selaković, pa i Marko Đurić, ako se sećaš, međutim paparaci su samo uslikali tebe i mene. Posle toga pokušao si od mog života da napraviš pakao, ali nisi uspeo. Kao što vidiš, dobro sam, živa sam, zdrava sam i jedra sam, Mišo moj, plačem pred strancima. I oči će mi biti od plača crvene, Mišo Vaciću. Šta sam ono dalje htela da kažem? Da bre, Mišo Vaciću, znaš da onaj vic, zašto natalitet u Srbiji opada? Zato što desnica jača. Eto jedan mali vic. Ovako ad hoc, samo nećemo više viceve pričati, nego da pređemo na neke druge teme. O, što je fina ova kafa. Htela sam, Mišo, da te pitam, zašto je tebe sramota što voliš transice? To nije nikakva sramota u 21. veku, pa mnoge tvoje kolege vole transice. Čak i tvoj gazda, Aleksandar Vučić, i on voli transice. Ne znaš za to? Ne pravi se lud, Mišo Vaciću. Kao što si se ti družio sa mnom pre 2 godine, tako se on družio sa mojom drugaricom Likanom pre jedno 15 godina. Svi znamo ko je Likana. Svi vrlo dobro znamo ko je legenda Zemuna Likana. Tako da, Mišo Vaciću, to uopšte nije nikakva sramota i nema potrebe ti meni da pretiš, zato što nas je neko slikao na dočeku nove 2018. godine na žurci. Ti si za mene isti kao i svi ostali. Svoju uslugu si platio, da li iz državnog budžeta, sa državne sise na kojoj visiš i dan danas, to mene ne zanima. Ti si bio moja mušterija, Mišo Vaciću. Ja nemam nikakve emocije prema tebi. Tvoju organizaciju bih ustavom zabranila, to sam više puta rekla, a tebi bih poslala na prevaspitavanje i tijelo vježbe, zato što si se pretvorio likom i ovako telom u mlađu sestru Slavice Đukić Dejanović, a to ne priliči tvojim godinama. Mani se politike, Mišo Vaciću, idi plivaj, skidaj kile, Mišo Vaciću. Jao, sad sam se ponovo iznervirala, bez ikakvog razloga. Moram da zapalim jednu cigaretu. Izvinit ćete mi, samo da vidim gde mi je ta cigaretica. Mora da sam je ostavila napolje. A ne, evo je.
Tu sam, tu sam. Ju. Moram ljudi kreći. Evo sad mi upaljač zesa. Ah, divno. Tebi je bar, Miša, jasno da svi volimo da pušimo. Dakle, uslugu si mi pošteno platio i ja protiv tebi ne bih imala ništa da nisi počeo da mi pretiš. Nemoj to više da radiš, mani se politike, mani se kvazi desnice, jer svi znamo da ti nisi nikakav desničar, nisi služio vojsku, ne možeš da potrčiš, ne možeš da napraviš ni jedan sklek, niti bilo koju drugu tijelu vježbu, tako da ta tvoja desnica mačku o rep i u onom tvom novom dokumentarnom filmu si lagao, nisi me spomenuo, znači film je od početka do kraja jedna velika laž, Mišo Vaciću, vrati se na pravi put, savjetujem te, ja tebe i dalje, ajde da kažemo, respekt pokušavam da nađem u tebi nešto dobro da te vratim na pravi put. Eto toliko. Ljubi vas vaša Jenny Pinter.